Gospodin Sotirov, danas je grupa radnika bila ovde. Oni žele da od srede prikupljaju potpise radnika Akamura 1. maj. Žele da se po drugi put izjašnjavaju da li su za UPPR ili ne. Kako vi to tumačite i kao čovek od prava, a i kao deo menadžmenta? Pa dobro, mi smo organizovali potpisivanje izjava koje su sastavni deo UPPR-a, te izjave praktično određuju iznos, pojedinačan iznos prema svakom radniku koliko fabrika duguje po osnovu neisplaćenih zarada. Te izjave, potpisivane su dve izjave, izjava za klasu B gde je utvrđena razlika do minimalne zarade i u klasi D gde je utvrđena razlika od minimalne do obračunatog iznosa zarade. Te izjave prilikom potpisivanja, potpisan je i punomoćje za advokata, to je advokat Stanković Slavoljub, koji je radio u UPPR, koji je upoznat sa celom procedurom oko stečaja. Ideja je bila, znači, da praktično samo jedan čovek zastupa radnike prilikom glasanja za usvajanje UPPR-a na ročištu koje je bilo zakazano za 12.3. S obzirom da 12.3. nije održano ročište, kao što svi znaju da je odloženo ročište, na naš zahtev ja sam isto zamolio i advokata da odustane od pojavljivanja na tom ročištu iz prostog razloga što se desilo ovo što se i sada dešava u fabrici i ovo, da kažem, talasanje oko samog UPPR-a, da li je on dobar, šta su radnici potpisivali, da navodno nisu bili obavešteni sa sadržajem UPPR-a i tako dalje. Prvo, ja sam prisustvovao i u onim prostorijama gde sam ja bio prisutan i gde su potpisivale brigade po rasporedu koji smo pravili. Ja sam uvek izlazio na početku potpisivanja i pitao da li ima nešto nejasno, objašnjavao, to mogu da potvrde i radnici i rukovodstvo same proizvodnje, da su radnici bili obavešteni o sadržaju UPPR-a. Drugo, sam UPPR je oglašen, ima ga na sajtu agencije, odnosno Privrednog suda u Nišu, tako da može svako da izvrši uvid i da se detaljno informiše o sadržaju tog UPPR-a. Želim takođe da napomenem da taj UPPR, kao što se čuju glasine, da se glasa ili ne glasa, znači nema šta da se glasa ili ne glasa u UPPR-u, znači sam UPPR može, on je napravljen kako je napravljen, to je pravila ovlašćena agencija iz Beograda i u tom UPPR-u je samo deo UPPR-a predstavljaju ove obaveze, utvrđene obaveze i način namirenja obaveza prema svim radnicima i bivšim radnicima kojima se duguju zarade za određeni period. Taj, po meni, znači UPPR, sva preduzeća koje su u nekom problemu, teže da kroz jedan novi vid, novi ugovor, a taj UPPR upravo predstavlja jedan novi ugovor sa svim poveriocima, da li je to država, da li su javna preduzeća, da li su radnici, on predstavlja jedan novi ugovor o terminu i načinu namirenja obaveza prema tim poveriocima. Da smo mi mogli da servisiramo obaveze blagovremeno i u punom iznosu, mi verovatno ne bi ni došli u ove poteškoće. S obzirom da smo tu gde smo, svako je mogao od poverioca po zakonu o stečaju nakon 45 dana blokade nemogućnosti izmirenja redovnog izmirenja dospelih obaveza da inicira stečaj. Svi se bore, znači to je, mi bi možda bili jedinstveni slučaj u Srbiji da imamo UPPR, a da sami sebe guramo u stečaj. Ali ja neću time da utičem na volju radnika, samo želim da napomenem da je UPPR ipak za nas
jedino i pravo rešenje. Stečaj ko stečaj nikome nije doneo dobro, zna se kad se ode u stečaj, onda se definitivno zatvara fabrika, a UBPR je upravo varijanta da ona preduzeća kod kojih postoji makar i minimum nekog ekonomskog opravdanja, da one mogu da nastave sa poslovanjem, da se omogući da kroz naredni period uz novu organizaciju, uz nove uštede, uz novu tehnologiju se oživi proizvodnja i da ta fabrika kao pravno lice praktično prevaziđe krizu i da nastavi da posluje. Još tri pitanja imam. Prvo je, kakvu pravnu snagu ima eventualna odluka ukoliko se veći broj radnika izjasni protiv UPPR-a, to je prvo. Drugo, oni kažu da ako se ode u stečaj, oni će biti na evidenciji nacionalne službe i da će fabrika navodno tada moći da se proda iz stečaja. Fabrika, evo prvo da odgovorim na prvo pitanje, znači prvo hoću da kažem da taj UPPR ima snagu izvršne isprave i da je obavezujući za sve. Ako se on usvoji, znači i za poverioce i za dužnika. Ako se ne usvoji UPPR, za njegovo usvajanje potrebno da glasaju poverioci, većinski poverioci po klasama. Formirane su klase prema zakonu, to se zna ko čini prvu klasu, klasu A, klasu B, klasu D, i za njegovo usvajanje je potrebno da za njega glasaju poverioci, većinski poverioci u svakoj klasi. Da li su to radnici ili ne? Radnici jesu, oni su većinski poverioci u klasi B. A u klasi A? U klasi A je država, mislim da su, ne mogu tako. Dobro, moje pitanje je, ukoliko radnici kažu, se izjasne da su protiv UPPR-a, šta to znači? Znači da UPPR ne može da se usvoji jer za njega nisu glasali poverioci iz klase. Potrebno je znači da svi poverioci, većinski poverioci po klasama daju saglasnost na taj UPPR. A ovo što su radnici već dali? To nije, niti se glasalo za UPPR, znači za UPPR se glasa na narednom ročištu. Ovo radnici su dali punomoći advokatu da može da glasa za taj UPPR praktično, da njih zastupa u postupku pred sudom. I potpisivali su izjave gde je samo utvrđen iznos koliko im se duguje. Što znači, ukoliko radnici sad sakupe veći broj potpisa, i budu protiv UPPR-a, šta to znači? To znači prvo, oni mogu da angažuju svog advokata, kome će oni da daju, da kažem, punomoće ili kontrapunomoće, ili da uskrate punomoće ovom advokatu koji već ima punomoće da može da ih zastupa, po imenu i po prezimenu. Tamo je svaki radnik iza svog imena, svojim potpisom, praktično dao punomoće advokatu Stanković Slavoljubu da može da tog radnika zastupa pred privrednim sudom, jer nemoguće je da 1300 radnika dođe na samom ročištu i da glasa. Koliko radnika treba se potpiše protiv da bi... Pa dobro, ja ne znam tačno koliki je... Ne, čisto kako je, pa, 50%... Znači, 50 plus 1. Plus 1. Dobro, a ovo njihovo tumačenje da se 1. maj možda proda iz stečaja i da će oni svi biti na nacionalnoj službi i imati one naknade iz fonda? Znači, otvaranjem stečaja svim radnicima prestaje radni odnos. Bukvalno svim radnicima od prvog do zadnjeg prestaje radni odnos i prestankom radnog odnosa svi se prestaje im radni odnos, znači upućuju se kod nacionalne službe, imaju određeni period nadoknadu preko nacionalne službe, ja sam već to par puta pričao, imaju za određeni period koji određuje dužina radnog staža, imaju pravo na novčanu nadoknadu. 9 meseci. Maksimalno 12 meseci. 12 meseci. Maksimalno je 12 meseci, a minimum je 3 meseci, a da bi neko imao pravo na taj minimum 3 meseci, mora da ima najmanje godinu dana neprekidno. A šta sa prodajom fabrike i stečaja, šta to znači? Oni se nadaju da fabrika bude prodata i stečaja, parafraziram šta su mi rekli, pa da se onda vraćaju na posao.
Pa dobro, nije baš tako. Znači, ne, oni su tako rekli. Fabrika, stečaj kao znači prevashodno namirenje obaveza prema poveriocima, najpovoljnije namirenje obaveza prema poveriocima prodajem imovine. Da li će neko da kupi imovinu, znači tu se prodaje imovina, to je, znači, stečaj to podrazumeva. Da li će neko da kupi imovinu ili ne, mislim, to je sad na dugom štapu. Da. A moguće je čak i zakup da se radi stečaj. Da. Recite mi, vi ste tražili sastanak radne grupe, šta je novo u odnosima menadžment, ministarstvo privrede, eventualni zainteresovani partneri? Pa dobro, ja u tom delu ne bi... Dobro, ali ste član menadžmenta, šta? Da, nismo tražili, na kolegijumu. Nismo tražili novi sastanak sa radnom grupom koju je formiralo ministarstvo privrede, upravo iz razloga da se što efikasnije radi na rešavanju problema 1. maja, Akamura 1. maj. Ta grupa se sastala u početku, to je formirano, ako se sećate, posle onog sastanka ministra Sertića. I posle ali nije rasformirana? Nije ona formalno nije rasformirana i mi upravo tražimo da ne možda pojedinci ili neko posebno zadužen, jer ovu radnu grupu čine i predstavnici poslovodstva i predstavnici sindikata, predstavnik poreske uprave, predstavnik SIEPE, predstavnik ministarstva privrede, znači svih institucija koje su praktično najbitnije u postupku rešavanja i iznalaženja najboljeg rešenja za fabriku. I na kraju radnici su rekli, tražili su prostoriju, vi im još uvek niste odobrili. Da, dobro, to nije sporno, zahtev je dat. Sad, u ovom trenutku stvarno je izlišno zalaziti u legitimnost svega, ali u krajnjem slučaju u interesu fabrike, u interesu radnika, uopšte nije sporno. Znači, mi ćemo da se dogovorimo, uslovi su loši, znači, nema grejanja, tako mi možemo fizički jednu prostoriju da odvojimo, ali kažem, uopšte nisu dobri uslovi da bi mogli da radnici borave, da, jer je hladno, takvu veliku prostoriju, ako se radi o nekom većem okupljenju, stvarno ne možemo da obezbedimo. Drugo, ja moram i neke stvari da napomenem. Mi prilikom zadnjeg okupljanja rečeno je ljudima iz inicijativnog odbora da i stvarno imamo problem oko kuhinje, jer je ta kuhinja očišćena posle onih događanja od prošle godine, dezinfikovana, ipak se radi se o kuhinji gde ima i deo namirnica, gde ima i kotlova i moram to da kažem da je od strane šefa restorana nama prijavljen nestanak određene opreme, tako da moramo da povedemo računa i da sačuvamo i opremu i da sačuvamo eventualno i zdravlje ljudi, jer sutra ako krene fabrika, restoran je taj gde je najopasnije da se ne bi nešto desilo, ta okupljanja i ulazak i u prostorije i u samoj kuhinji nije baš pošto. O legitimitetu inicijativnog odbora nešto govorite sada? A dobro, neću sada da govorim, mislim, nema potrebe u ovom trenutku o tome da se radi, da se priča, ali dogovorit ćemo sa njima sve. Znači, sve treba da bude u skladu sa zakonom i zbog nas i zbog, da kažem, ako tako mogu da kažem, nas, mi smo svi na istom zadatku, bez obzira što možda pojedini to osporavaju ili misle da je drugačije, ali interes poslovodstva je svakako da se ova fabrika stabilizuje i da radi, interes poslovodstva, i mislim da je poslovodstvo preduzelo zajedno sa reprezentativnim sindikatima
sve korake da se fabrika očuva i ona jeste, ja sam to i rekao u ovom trenutku, očuvana. Očuvali smo je zimus i od smrzavanja instalacija, vodova i tako dalje. Sačuvana je oprema, pokrivena, očišćena, da eventualno svaki zainteresovani investitor može odmah da dođe i da praktično pokrene proizvodnju. I interes je svakako da se nađe najbolje rešenje. Ja ponovo kažem moj lični stav da je ubedljivo najbolja varijanta usvajanja UPPR-a, jer on svakako pruža mogućnost da se fabrika oživi, a stečaj ko stečaj, znači za stečaj nikad nije kasno. Ako ne zaživi UPPR i ako se UPPR izglasa i krene se sa proizvodnjom, a ne poštuju se odredbe UPPR-a i obaveze koje su preuzete u samom UPPR-u, znači stečajni sudija koji će imati izveštaje i uvid u sprovođenje UPPR-a, bilo koji poverilac, ako se ne poštuje preuzeta obaveza prema njemu, može u svakom trenutku da inicira stečaj. U tom trenutku radnik ima ista prava, znači ako se pokrene stečaj, usled pada UPPR-a imaće ista prava kao i sada da je stečaj pokrenut i uopšte da ne postoji, da ne pričamo o UPPR-u.